I ono plaču u sebi. I pozdrav ljudi, moje ime je i osoba kao što vidite, danas ću vam odgovorim na najpitanije pitanje u životu koje sam ikada dobio. Dex, da li imaš devojku? Ne to. Dex, kako da skinem mod u Granny? Ja ne znam zašto ljudi, ja ne znam zašto je baba to toliko teško, ali sada ću vam pokazati koliko je stvari jednostavno i koliko ćete ga skinuti za sekund posle ovog videa. Svi ćete imati mod i svi ćete moći raditi tako. Da optužite svoju zemlju i svoju državu za nešto u čemu ona učestvovala nije. I još nešto. Hoću da se zahvalim vama, dragi prijatelji, što ste u ovolikom broju došli u Kosovsku Mitrovicu da me čujete. Bio sam bezbroj puta ovde. Nikada ovoliko ljudi nisam video. Hvala vama koji ste putovali iz Klopota. I pozdrav ljudi, moje ime je i osoba kao što vidite, danas je skroz drugačije. Ovo što sada radimo, ja bukvalno ne znam da li ću ikada opet uraditi. Znači već par dana vidim ovaj mit na internetu, nemam pojma da li je ovo stvarno, ja iskreno mislim da je ovo žešći fake, kao što i sami znate.